Miloše, da vidim ovu levu ruku. Ovo što je bacila loptu. E, tako. To je ta. Aj sad prepričajte od dve sekunde pre kraja. Šta ti je sinulo? Pa, ništa, standardno. Odigrali smo napad. Ono, kouč je rekao da koga god da se nađe lopte da je šutne. Jer smo realno morali da šutnemo, tako da došlo je kod mene, šutno sam je, da bi je dao normalno, hvala Bogu. On je ušao od dable, sva sreća, tako da to nam je donalo produžetak, ono, mašta smo malo poskakali, međutim ja sam ih smirio, sad znamo da ima još 5 minuta da se igra, je to dugih 5 minuta, ali zasluženo smo dobili, mislim, bili smo bolji celu utakmicu, malo kontroverznih odluka na kraju, ali dobili smo utakmicu 3-0, to je to. Vi ste fenomeni za izučavanje, garantovano, kao i tvoj koš. Igraš dugo, jesi ovakav koš do sad dao ili ne? Ne. Ne. Ovo mi je možda i najlepši pogodak u karijeri. U život. Dobro, ništa nije slučajno. Ništa nije slučajno, ali nećemo dalje. Miloše, hvala ti za ovu radost i ja se nadam da ćemo nastaviti ovako. Takođe, hvala vama. Pozdrav. Ćao. Pozdrav.